Danas u praktičnoj ženi. Sloba Stefanović je sa nama. Zapetali smo se peškirima, smejali se uz muško-ženske izazove i uživali uz brzu voćnu pitu, energetske pločice i čokomus od dva sastojka. Ali stvarno je ovo. Za dve osobe. Da li ste spremni za boravak na plaži? Kreativni trikovi, kako da od kišobrana napravimo suncobran, od parčeta tkanine haljinu, a tek peraje. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.